Lena voli avanture u kosi vetar viaggio cross da bistre reke zelen gore ravnice more od tu je njen san dok srećna jaše svoga konja koda krila ima ona Srećno hej je njeno lice, kon je njen najbolji drug. Da priča s njim, ona ume, pogled njegov da razume. Dobre dive ljudi se svi. Lenin ranč, na izmaku snage. Evo prvih takmičara, Ines Žaul sa konjem Oaza iz konjušarnice Lorka. Pobeda je blizu. Ko je ta devojka? Zaista je lepa. Hajde, Oazo, napred, ubrzaj. Možda je lepa, ali nije baš prijatna. Džiha! Videli? Kobila je na izmaku snage, a ona ju je uplašila da bi pojurila galopom. To je sramotno. Pa, izgleda da su spremni na sve zbog pobede. Baš tako, i to nije u redu. Cilj je da se pobedi na trci, ali ne na štetu konja. A pošto je kobila premorena, bit će diskvalifikovana na veterinarskom pregledu. Srećom takve kontrole postoje. Da njih nema, neki jahači bi surovo zamarali konje. Šta radi? Proverava rad srca. Da bi mogla da nastavi trku, mora da ima manje od 64 otkucaja srca u minuti. Premorena je. Sigurno će diskvalifikovati. 59, samo. Pogledajte, veterinar proverava. Sigurno mu je čudan rezultat. Dodeljuje joj pobedu. Nemoguće. Ines Žaul i Oaza osvojili su trofej Kamarge. Čestitamo, gospođice. A vi, gospodine Lorka, jel ste vi srećni vlasnik? Srećan sam i ponosan. Ova kobila je šampionskog porekla. Siguran sam da će nas narednog meseca iznenaditi na prvoj trci na duge staze od 120 km. Verujem da smo dosta videli za danas. Hej, čekaj, Leno. Jeste li videli kako se ponašaju prema njoj? To je neumoljivi svet konjskih trka. Ne možemo ništa tu da učinimo. Ajde, dođi. Pomerajte je, potražit ću veterinara. Nisu to tvoja posla. Mi ćemo se pobrinuti za nju. Kobili je potrebna nega. Pustite me. Ana, kako si? Moramo da je spasimo ili će je povrediti. Moramo da je pomognemo. Obećavam, Ana. Pronaći ćemo način. Nećemo im dozvoliti. Kakav mi je život. Moram da čistim štale svaki dan. Hej, slatkice! Prestani da se žališ. Čak ti i slatkica pomaže. Šta pričaš? Napravila je najveći nered. Hajde, požurite! Za pola sata imamo sastanak sa Lorkom, vlasnikom Oaze. Zbog čega? Samo će da nas odbije. Ući ćemo u štale i naći dokaz da je varao. Varao? Kako to misliš? Razgovarali smo sa veterinarom koji je pregledao Oazu posle trke. I on misli da je Lorka pronašao način da prevari aparat. Verovatno nekim lekom. Ako ja pođem sa vama, Lorka će odmah posumnjati. Bolje je da potražim dokaze u štalama. Ja ću sa tobom. Ako želiš rezultate, bit će ti potrebno moje poznavanje računara. Preskupa, šalite se. Ova kobila je šampion. Opet je pobedila juče. To je to, razmislite. Ali ne predugo. Kada pobedi na trci od 120 km, zaista će biti preskupa za vas. Napred. Zašto ste došli, deco? Dobar dan, gospodine Lorka. Želeli bismo da stažiramo kod vas u štalama. Učimo o nezi konja. O nezi? Žao mi je, dragi moji. Moji konji su vrhunskog porekla. Ne mogu da pustim da ih negujete. Razumemo se u konje. I veoma to želimo. Pa, dobro, ako to želite, možda imam posla za vas. Hvala, gospodine Lorka. Eto, opet čistimo, samo na drugom mestu. Kada će da se otvori strana?
Hej, polako, moj računar je kao konj. Moram polako s njim, pusti da ti pokažem. Poveri se odakle. Hej. Ja ću da pretražujem. Ups. Rekao sam ti, kao sa konjima. Evo, konjušarnica Lorka. Odgoj i prodaja čistokrvnih arapskih... Konji koje prodaje osvajaju nagrade, a on im određuje visoku cenu. Da pogledamo šta piše na sajtu Agencije za borbu protiv dopinga. Lorka. Ništa. Probaj Lorka doping. Opet ništa. Nikada ga nisu uhvatili. Imam ideju. Pregledat ćemo konje sa nacionalnog takmičenja. Lorkini konji su sigurno učestvovali. Ne znam šta ćemo da dobijemo time. To su samo spiskovi konja sa imenom, imenom vlasnika, datumom rođenja i datumom povlačenja. Vidi, Sultan 2, vlasnik Lorka. Taj konj je prestao da se takmiči za samo 7 godina. Sigurna sam da postoji i drugi. Da, Ana, glavna si. Ja ću da idem u konjušarnicu da se raspitam o sultanu. Obavesti me ako pronađeš još sumnjivih slučajeva. I pazi moj računar. Postoji ambulanta sa boksom za konja koji se leči. Ja mislim da upravo tu negde kriju lekove. Pazi se. Ići ćemo da čistimo, tako ćemo proći neprimećeno. Eto, sve je dobro. Odmori se. A, ovde su lekovi. Za crevne bolesti, protiv parazita. Ovaj poznajem, ovaj ne, ne, a, ovaj. Ana, šaljem fotografiju. Molim te, proveri da li je neki od tih lekova doping. A, kako vam se dopada ovde? A gde ti je prijateljica? U toaletu, gospodine. Dobro, hajde, na posao. Ne plaćam vas da lenčarite. Da, gospodine. A ja ne verujem. Je li ovo dan otvorenih vrata za stažiste? Dobar dan, gospodine. Želeo bih da napišem članak o vama. Nemam vremena. Moj tečaj je glavni urednik časopisa Konji Kamarge. Obećao mi je da će da objavi članak. To bi vam bila besplatna reklama. Reklama, jel da? Wow, imate sjajnu kolekciju. A ovaj Sultan 2 je predivan. Da li mogu da fotografišem? Dođi da vidiš neke mlađe konje. Ako želiš pravu stvar, ovo su moji budući šampioni. Sjajno! A po čemu se poznaje budući šampion? Šampion se poznaje od malena, po dobrom izgledu i pobedničkom duhu. Ovde ništa ne prepuštamo slučaju. Naša ždrebac su potomci šampiona i šampionki. Dresura je takođe bitna. Naše pravilo je da se ždrebad rano odvajaju od majke. Zvezda Orijenta. A ovaj Zvezda Orijenta predivan je. Da li je i on tata ždrebadi? Ana kaže da ni jedan lek nije doping. Šteta. Hvala, gospodine. Obavestiću vas kad objave članak. Prijatan dan. Pa vi zaista odlično čistite. Može osmeh? Šta ti radiš tu? Raspitujem se o konjima koji su prerano nestali sa takmičenja. Sultan 2 i Zvezda Orijenta. Ali Lorka je lukav. Ništa nisam izvukao. Ni mi. Pronašli smo lekove, ali bez uspeha. Pokušajmo opet. Hej! A kada bi pokušao da šarmiraš lepu devojku koja je jahala konja Oazu? Tačno bih to mogao da uradim. Našao sam njenu fotografiju sa Zvezdom Orijenta. Idem tamo. A vi, kada završite sa čišćenjem, pregledajte njegovu kancelariju. Ima jedan mali zaključani frižider. Dobar dan, ja sam reporter lista Konji Kamarge. Želeo bih da intervjuišem jednu mladu i uspešnu devojku. Sjajno, obožavam da dajem intervjue mladim novinarima. Hoćemo li na kafu? Wow, ozbiljno je shvatio svoj zadatak. Dobro, hajde, idemo. Počinje diverzija. Slobodan si, konjiću. Zabavi se i nek te juri Lorka. O ne! Šta se to dešava?
Vratite mi moje konje! Svaka čast, Hugo. A sada da pronađemo ključ. Evo ga! Sjajno! Ja jašem najbolje konje. Jednog dana bit ću svetski šampion na duge staze. Da, uveren sam. Možda na nekom konju kao što je Sultan 2, na primjer. On je najbolji, zar ne? Ne, on je bio ranjen pre nego što sam došla kod Lorke. A, da, isto kao što je Zvezda Orijenta prestao da se takmiči veoma rano. Kako ti to znaš? Ja sam novinar. Moj posao je da znam. Ja sam jahala Zvezdu Orijenta. Užasno se razboleo posle posljednjeg takmičenja. Posle toga ga je preuzela veterinarska služba. Težak udarac za karijeru. Žao mi je, zaista. O, dobro, treba da se vratim do kraja radnog dana. Zahvaljujem ti. Biće to sjajan članak. Pa, kako je prošlo? Šta si saznao? Bitne informacije. Ines mi je sve ispričala zahvaljujući mom legendarnom šarmu. Ines, vas dvoje ste sad drugari, jel da? Hej! A vi, da li ste vi pronašli nešto? Pronašli smo beta blokator u spreju. Zahvaljujući njemu, Oaza održava otkucaje srca. Lorka ga koristi da prođe veterinarske kontrole. Ali to je opasno po konja. Ako pretera, može da se razboli. Kao Zvezda Orijenta koji se razboleo posle jedne velike trke. I Sultan 2, sigurno. Sve to zbog novca. Pobeda po svaku cenu. Čak i po cenu da unište konju zdravlje. Sprej je niskodozni i zato ga ne primećuju veterinari, ali ima dugoročan efekat. Tera ih da daju lek konjima, usred trke. Upravo tako, i tada ćemo ih uhvatiti. Ali kako ćemo da znamo kada im daju lek? Postoji način, Mistral i ja ćemo se prijaviti za sljedeću trku i uhvatit ćemo ih na delu. Prvo treba preći 60 km preko Kamarge do veterinarske stanice. Onda se ide preko močvare. Ovo ovde, to je najteži deo trke. Kada se izađe iz močvare, nailazi se pravo na planine, a uspon je vrlo strm. Verujem u tebe, Mistrale. Lorka će sigurno dati konju lek na tom delu. Dakle, tek na 80. kilometru ćemo ga uhvatiti. Tu je treća veterinarska stanica. A sada treba sve da spremimo. Ili da se malo odmorimo. Kakav ti je to praistorijski šator? Pridrži ga iznutra, tako će biti lakše. Hugo moj! Ana, ne mrdaj i ćuti. Ko je moj omiljeni novinar? Nije još izašao članak u novinama? Da, nije još. Toliko im se dopao članak da su odlučili da ga prošire reportažom o današnjoj trci. Oh, Hugo, volim te. Spavaš ovde? Tu, ne, tu spava jedan drug. Pomagao sam mu. Dobro, vidimo se kasnije, u redu? Moram nešto da završim, hitno. U redu. Hugo moj, ma ne verujem. Kako možeš da podneseš devojku koja maltretira konje i zove te Hugo moj? A, pa tako se prepoznaje pravi profesionalac. Misija je na prvom mestu. Osim toga, nije toliko užasna. Da nisi ti malo ljubomorna na nju, a? Nisam ni malo. Dobro, vreme je. Proverit ćemo materijal, a posle na spavanje. Hej, ali ne može! Nisam završio jelo, pošto moram da provedem veče zatvoren, neću valjda da umrem od gladi. Hoću i čips. Hajde, budi hrabar. Sada ti je misija da Ines ne otkrije da si prijatelj sa Lenom i Anđelom. Osim toga, svi ćemo pomalo biti zatvoreni. Hugo moj! Odmori se, Mistrale. Biće ti potrebna snaga. Sutra će biti dug dan. Diši, Lenice. Uspećeš. 120 km, Anđelo. Možda je to previše za Mistrala. Ako ga pritisnem do granice... Ako naš plan uspe, Mistral neće istrčati svih 120 km. Ali pazi, Leno,
Mistral osjeća da se plašiš. Moraš da se smiriš. Lako je. Zauzmeš prvo mesto i ostaneš na njemu do kraja trke po svaku cenu. Jasno? Takmičenje počinje. Molim posmatrače da napuste područje trke. Pažnja, 3, 2, 1, trenite! Hajde, Mistral, vidiš li onog konja ispred? Moramo da ga pratimo. Ne brini se. Lena i Mistral će uspeti. Poznaju teren i najbolji su. Anđelo, reci mi da je sve u redu. Šta se dešava tamo? Oaza drži prvo mesto, a Lena, a Mistral? Sve je u redu. Mistral i Oaza su prošli veterinarsku kontrolu na 60. kilometru. Sada dolazi glavni deo trke. Teren postaje zaista težak. Stižemo do Anđelove čarobne boje. Hajde, Mistrale! Hajde, ubrzaj! Oazo, nije još gotovo! Mrzaj se i ubrzaj malo! Ali gde su Oaza i Ines? Ne verujem. Videla sam ih pre par sekundi. Ne mrdaj, Mistrale. Odmah se vraćam. Požuri, prati me jedan crni konj. Veoma je snažan. Ovo je prvi put da ga vidim na takmičenju. Ne brini se, kad joj dam čarobni napitak, Oaza će da trči mnogo brže od njega bez ikakvih problema. Dakle, usred sredi se i pobedi. Požuri, nemamo mnogo vremena. Da, uspelo je. Ti? Šta ti radiš tu? Ne, vraćaj mi to! I mala pokorena devojčice, pokazat ću ti. O ne, ne verujem, polomljen je. Kao što smo mislili, Ines pobeđuje. I kao što smo mislili, konj je u užasnom stanju. Lina nije poslala fotografije. Nešto joj se sigurno desilo. Možda nema signala na tom mestu. Fotografije će stići. Ima još pola sata pre nego što veterinari pregledaju Oazu. Zabavljaću Ines, znam kako da je zadržavam. Iznenađenje! Moj Hugo, čekao si me. Divan si. Još bolje, došao sam da te fotografišem. Da li želiš da budeš na naslovnoj strani? Moj Hugo, volim te. Veoma si hrabra, Oazo. Obećavam ti da se tvoja noćna mora sada završava. Ima još malo, Mistrale. Stići ćemo. Savršeno, Ines. Odlično, idemo. Nema fotografija. Anđelo, treba nešto da uradimo. Ne možemo da pustimo da Oaza ode. Ne brini, vidjet ćeš. Hajde, idemo. Nema vremena za gubljenje. Dobar dan. Da li ste vi Ines Žaul? Želimo da vas intervjuišemo. Oh, televizija. Da li snimate? Ines, daćeš intervju nakon trke. Naravno. Čekaj. Nemoj da zaboraviš da kažeš nešto svojim obožavaocima. Obožavaocima? Poručit ću im, reći ću im, volim vas i moram da pobedim danas. Sedlo nije pričvršćeno, pričvrstite ga. Pogledajte! To je Mistral, to je Mistral!
dokaze. Ko je šta? To je laž. Izmišljotina. Ova devojka mi je ukrala telefon. Uhapsite je. Dođi, Lenice. Bila si izvanredna. Hugo, reci mi da možeš da ga popraviš. Vi se poznajete? Šta to radite? Sačekaj, shvatit ćeš za nekoliko sekundi. Bar se nadam. Uspeo sam. Evo, očiglednog dokaza. Oaza je primila beta blokator da bi se usporio rad njenog srca. To je izmišljotina, ne verujte mu, to je fotomontaža, to je obična nameštaljka. Oaza iz konjušarnice Lorka je isključena sa takmičenja. A sada, Ines, mogu da ti objasnim. Uspeli smo zahvaljujući tebi. A ja, devojke, i ja sam se herojski potrudio. Moj Hugo, bio si izvanredan. Izvoli puno šargarepe da bi nadoknadio snagu, mistrale. Pa da, ima i za vas, mali moj. Oaza! Imamo dobre vesti. Lorka je osuđen, a konji su mu oduzeti zbog lošeg postupanja. A lepa Ines se neće takmičiti godinu dana. Nadajmo se da je naučila lekciju. A ti ćeš provesti odmor na ranču dok se ne povratiš i dok ti ne pronađemo dobrog vlasnika. Pogledaj, mene voli najviše. To je samo zbog tvog neodoljivog šarma, moje Hugo. Žužu, napad! Hej, to nije po pravilima! Uloge tumačili Marijana Živanović, Snežana Jeremić-Nešković, Jelena Đorđević, Miloš Đuričić i Milan Tubić. Tonski snimatelj Aleksandar Srebić. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Ana Mihajlović. Za Minimax, produkcija Studio Studio. Srećno hej je njeno lice, konje